Život nije fair, zar ne? Vidiš ja. Dakle, ja nikada neću biti kralj. A ti... Dakle, ti nećeš vidjeti sljedeći dan. Adije. Mama ti nikad nije rekla da se ne igraš s hranom. Što bi ti htio? Tu sam da najavim dolazak kralja Mufase. Pa smisli dobar izgovor za izostanak s jutarnje ceremonije. Vidi sad, zbog tebe sam ostao bez ručka. Ha, izgubit ćeš ti puno više kad padneš kralju šapa. Ljut je ko pas na papru. O, drhtim od straha. Hej, Scar, ne gledaj me tako! Scar? Pusti ga. Opravi čast, vaša visosti. Ej, pa to se moj veliki brat spustio među nas obične smrtnike. Sarabi i ja nismo te vidjeli na Simbinoj promociji. To je bilo danas? Osjećam se grozno. Valjda smetnuh suma. Da, zabarovan ko stari gavran. Ko kraljev brat. Trebao si biti u prvom redu. Pa i bio sam prvi u redu dok se dlakava lopta nije rodila. Ta dlakava lopta je moj sin i tvoj budući kralj. O, moram biti finiji. Ne okreći mi leđa, Scar. Ne, Mufasa, možda ti leđa ne bi smio okretati meni. Ti to izazivaš. Mirno, mirno, ni u snu te ne bih izazivao. Šteta. Zašto ne? Što se pameti tiče, lavovsko je moje biće, ali kad u pitanju je sirova snaga, bojim se da sam tu kraćih rukava. Po jedan u svakoj familiji. Dva u moje zapravo. I uvijek pokvare svečane trenutke. Što da radim s njim? Bio bi jako zgodan tepih. Zazu. Zamislite, kad nešto zabrlja, bacite ga van i dobro isprašite.